Ja sam Tijana, vi ste vi, a danas ću da vam pokažem kako to izgleda jedan dan u životu jednog bahatog influencera. Pred svako snimanje ja obavezno moram naravno da se našminkam i u posljednje vreme volim da radim ove tačkice, da izgledam što više kao vanzemaljac, da pojedem svoj musli sa šunkicom koji je većini odvratan i popijem kafu kako bih mogla da funkcionišem, a onda da ne budem u stanju da odgovorim na najjednostavnije pitanje. Šta ima? Ništa. Danas snimam sa Nenadom sa kanala Huge Steph video za njegov kanal gde isprobavamo burek u Novom Sadu i onda u Bosni. Za burek u Novom Sadu otišli smo u Rumenačku i naravno ja sam završila moj u kolima gde nije bilo vetra zato da ne bih jela svoju kosu, ali onda je došlo do male promene plana. Menjamo plan, idemo zapravo na Vašar u Rumu. Neko je postao gladan i jedaju si prase. Dobro, jedem prase. Kaže, Nenad da je svakog trećeg u mesecu Vašar, jel da? Tako je. Nisam nikad bila, jako jako zabavno i bilo prepuno ljudi. Ima i muzika, jel čuješ muziku? To je trenutno, ja mislim, na radiju samo, a mislim da ima i uživo. Vidi, jedino što mi žao, što ti nisam kupio šemšir, ali to ćemo ti kupiti na Vašaru. Ja čekam video. Ajmo. Video postaje prezabavan. Meni je ovo bio prvi put na ovakvom Vašaru i nismo još ni stigli i Nenad je već video klubu koju hoće da uzme, ali mu je žena rekla da ne sme tu, nego treba neku drugu i bilo je jako uzbudljivo i smiješno. Prišao je čovek koji ga prati i onda nas je i on malo snimao i onda smo prvo seli malo na kafu i neku rakiju i pivo i onda nastavili dalje. Dobila sam šešir, fala, sad smo tonjeni. To mi je ćerka inače. Ovaj deo pod šatorom i moju vidnu neprijatnost možete pogledati kod Nenada na kanalu, a meni je najuzbudljiviji deo bio kad je ušetala Vesna Vukilić-Vendi s kojom je Nenad onda vodio ozbiljne pregovore, to isto možete gledati na njegovom kanalu, nakon čega smo otišli malo da se zasladimo uz kilu jagnjetine i ja sam krenula da gucnem svoje pivo, onda sam se setila da baka gleda ovaj kanal, tako da ćao bako. Evo nas pod šatorom, sad smo jeli jagnjetinu, to ćete isto gledati na Huge Steph kanalu. I stigao nam je račun, koji je najslađi račun koji sam ja u životu videla. A to je pozdrav od gazde Vuleta na račun kuće, dođite nam opet. Aha. Praslatko. I šta kažeš, ti nisi baš navikao da te časte? Iskreno izbjegavam to, zato Stvarno? što ne volim da imam neki osjećaj da kažem da sam dužan. Aha. Prosto volim da platim ono što pojedem i sve, koliko god da je to, da kažeš, dobra stvar za vlasnike, što mi snimimo, što to puno ljudi vidi, opet nekako mi neugodno da mi neko nešto plati. Tako da hvala, sad da kažem. Kako je to interesantno, ja baš volim kad me časte. Ja sam ekonomična dama. Evo ga opet kupuje nešto. Jadnicu. Nakon ove dobre hrane odlučili smo malo da se prošetamo i vidimo šta još ima na Vašaru, mada oko 1 su već svi počeli da se pakuju, tako da nam je ostalo samo da prosto još jednom jedemo. Tako da smo uzeli ove pljeskavice u lepinji koje nam je gospođa velikodušno namazala dobro sa svih strana. I onda smo pred put seli malo na limunadicu i ja sam odlučila da prolistam moju omiljenu knjigu, a jednog dana ću valjda naučiti i da obraćam stranice, mada danas nije taj dan. Ubrzo nas je nazvao čovek od kojeg je Nenad kupio njegovu klupu da je tamo kod njih, tako da smo žurili tamo kod njih. Irina, Nenadova žena, je bila jako zabrinuta za mene da ću ostati gladna, tako da mi je dala još jednu čokoladicu koju sam ja velikodušno prihvatila, nakon čega smo otišli da se igramo sa njihovim kučićima. Ajmo. Šta je ona upravo uradila? Opa! I to vam je otprilike to kako izgleda jedan tipično netipičan dan snimanja u životu jednog ili dva influencera. Nadam se da ste uživali. Idemo na izlet da vidimo jezero. Naš posao jeste toliko divan zato što je fleksibilan dovoljno da možemo ovako hirovito da menjamo planove na opačke i da uživamo sa svojim bližnjima.
Ovo snimanje je bilo jedno od uzbudljivijih, zaista smo svašta videli, svašta probali i nadam se da vi uživate u Nenadovom videu i da sam vam izlečila usamljenost i ovog utorka i vidimo se sledeće nedelje.